Uvaženi predstavnici ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, poštovani gosti i dragi učesnici na završnoj konferenciji Beogradski model Američkog senata, još jednom dobar dan i dobrodošli na prvo po redu predavanje u okviru današnjeg programa. Moje ime je Radomir Jovanović i ja sam jedan od osnivača i član upravnog odbora Centra za međunarodnu javnu politiku, koji je ujedno i organizator samog projekta. U prethodnom delu ste mogli da čujete nešto više o samom projektu i o samoj misiji našeg centra, a meni je pripala zaista velika čast da vam predstavim naše prve dve gošće, dve mlade, izuzetno pametne, obrazovane i sposobne mlade dame, Sandru Davidović i Anicu Petrović, koje će vam u narednih 45 minuta do sat vremena objasniti kako su došle do Sjedinjenih Američkih Država, šta su do sada postigle i kako biste vi kao mladi studenti i perspektivni ljudi mogli da krenete njihovim stopama. Pre nego što im prepustim reč, želeo bih da vas ukratko upoznam sa samo delom njihovih izuzetno bogatih biografija. Anica Petrović je Fulbright stipendijskinja koja trenutno živi u Njujorku, gde pohađa master studije na Fordham univerzitetu na smeru medije i strateške komunikacije. Završila je osnovne studije na Fakultetu političkih nauka, a od 2017. godine se bavi digitalnim marketingom i sarađuje sa klijentima iz čitavog sveta. Osnivač je firme Digital Communications Lab. Stipendijskinja je takođe i zadužbena studenica iz San Francisca, zadužbene srpske dijaspore. Sandra Davidović je doktorski kandidat međunarodnih i evropskih studija na Fakultetu političkih nauka i istraživač u Institutu za međunarodnu politiku i privredu u Beogradu. U okviru Fulbright programa boravi na Harriman institutu za studije Rusije, Evroazije i Istočne Evrope, Univerziteta Kolumbije u Njujorku, kao gostujući istraživač i predavač. Objavila je 2 monografije i više članaka na temu balkanskih odnosa sa posebnim akcentom na problem Kosova i Metohije. Takođe, Sandra daje konsultacije za upis na strane univerzitete i takođe, kao i Anica, stipendijskinja pomenute zadužbene studenice iz San Francisca. Mislim da je i više nego jasno da su naše današnje gošće i tekako pozvane da govorim na temu studiranja u Sjedinjenim Američkim Državama i stoga ne bih želeo da više oduzimam vremena našim gošćama, samo što bih kratko napomenuo našim učesnicima da će na kraju današnjeg predavanja imati priliku da u razgovoru sa Sandrom i Anicom dođu do odgovora na sva pitanja koja imaju za njih, a koje se tiču studiranja u inostranstvu i sticanja stipendije za školovanje. Sandra, Anice, imate reč. Izvolite. I da li se čujemo? Hvala ti na uvodu, a prepuštam reč Sandri, pošto će Sandra početi sa svojom prezentacijom prva. Takođe, hvala i od mene na predstavljanju i na organizovanju i pozivu da učestvujem na ovoj konferenciji. Veliko mi je zadovoljstvo da sam bar online danas u Beogradu i radujem se što sam deo konferencije, odnosno simulacije rada Američkog senata. Stvarno mi je žao što niste imali mogućnost da to organizujete uživo, ali se nadam da će naredne godine biti mnogo drugačije okolnosti. Međutim, mislim da je ova konferencija tematski dosta dobro organizovana i drago mi je da ste obuhvatili deo koji se odnosi na obrazovanje. Imajući u vidu šta si rekao o nama i neki uvod, mislim da je u redu da počnemo od nekog opšteg, pa da dođemo do posebnog i onda da kroz pitanja kasnije konkretizujemo pojedine aspekte obrazovanja u Americi. Imam par napomena pre nego što krenem da govorim, a to je pre svega da, kao i Anica, ja dolazim iz sfere društvenih nauka, tako da je negde moje iskustvo i uopšte moje poznavanje obrazovanja u inostranstvu, u ovom slučaju Americi, vezano za tu oblast. Sa druge strane, ja, kada je reč o mom konkretnom iskustvu, mogu da ponudim ono što se tiče pre svega doktorskih studija, iako u određenoj meri imam i saznanja i možda neke korisne informacije za kolege koji su zainteresovane i za neke druge programe, ali prosto moje iskustvo lično je sada trenutno vezano za to doktorsko usavršavanje na Kolumbiji. Tako da uz te ograde počet ću predavanje. Moje 2 osnovne hipoteze kada je u pitanju usavršavanje u inostranstvu je broj 1 da prosto imajući u vidu na koliko različitih stipendijskih programa
nam je na raspolaganju, posebno nama iz Srbije. Stvarno smatram da neko ko je dobar student može da se obrazuje potpuno besplatno, samo ukoliko je malo kreativan, uporan i istražuje načine na koji bi mogao da dođe i do najboljih univerziteta. Ja sam za to primer, a sa druge strane, i naravno Anica, a sa druge strane, jedno od mojih stavova u vezi sa visokim obrazovanjem je da, bar kada je u pitanju master i doktorski nivo obrazovanja, dakle, ukoliko o tome naravno razmišljate, definitivno treba da obavite taj deo obrazovanja u inostranstvu iz nekoliko razloga, bez obzira da li je to Amerika, Evropa ili Azija, prosto smatram da tu vrstu iskustva ne može da zameni to jednosmerno usavršavanje u Beogradu ili na nekom drugom univerzitetu u Srbiji. Prvo, zato što se programi dosta razlikuju i onda imate samim tim priliku i da napravite i neku vrstu poređenja i da steknete nove uvide o tome kako se možete obrazovati i usavršavati u nekoj konkretnoj oblasti. Sa druge strane, nije sve ni samo u obrazovanju, nego i u tom, da kažem, opštem iskustvu međunarodnog usavršavanja, dakle i kulturološko i jezičko i naravno sticanje prijatelja i kontakata i možda otkrivanje nekih novih interesovanja kojih ne biste ni bili svesni da ste bili samo u tom nekom krugu u kome ste bili ranije. I sad, imajući u vidu te dve pretpostavke, ja ću pokušati da dam odgovor na vaše pitanje koje ste postavili, a to je kako do stipendija. To je najvažnije pitanje i naravno pitanje koje je, kao i verovatno vas i mene, dosta zanimalo, posebno negde na osnovnim studijama kada sam razmišljala o usavršavanju. I pošto je ovo, dakle, pre svega tema, odnosno konferencija i da kažemo usmerena na Ameriku, ovde dajemo odgovor na pitanje kako do studija u Americi. Ja sam napravila jednu kratku prezentaciju, mada voljela bih svakako da kroz chat box ili javljanje na kraju na neki način nam date smernice šta je vama najkorisnije da čujete od nas, jer mi smo ovde prvenstveno zbog ljudi koji bi možda želeli da budu na našem mestu ili na sličnom mestu, pa bi bilo najkorisnije da na neki način dobijemo smernice u pogledu toga na šta najviše da fokusiram predavanje. Pretpostavljam da tako i Anica razmišlja, a naravno i na konkretna pitanja ćemo dati odgovore kao što je Radomir rekao na kraju. Sad, ja ću šerovati, nadam se uspešno, i krenuti sa svojom prezentacijom od početka po pravilu. Ja sam to nazvala priča sa Upper West Side-a. Vidite kako sam ja dospela na Columbia univerzitet. Samo da Radomir klikne glavom ako se moja prezentacija vidi uopšte. Dobro. Dakle, kao što je on rekao, ja sam sa Fakulteta političkih nauka, kao verujem i većina vas, završila međunarodne studije i onda sam uvek razmišljala o tome gde bih želela da nastavim obrazovanje i kroz različite životne okolnosti u ovom trenutku ja sam zapravo došla do te neke moje prilike. Međutim, nije to baš sve tako jednostavno i pravolinijski, niti smatram da treba da bude, ali ono što je mnogo bitnije i što vas verovatno zanima kako uopšte doći do bilo kakve stipendije, posebno imajući u vidu koliko je skupo studirati u Americi. I pre nego što pokušam da dam odgovor na to pitanje, treba imati u vidu koliko se američki obrazovni sistem na svim nivoima studija, dakle osnovne, master i doktorske, zapravo razlikuje ne samo od našeg sistema, nego uopšte mogu da kažem od evropskog sistema obrazovanja, kako u pogledu prijave, tako u pogledu načina studiranja, sistema, načina ocenjivanja, procenjivanja vaših prijava i tako dalje. Tako da, pre nego što dođemo do nečeg konkretnog, ja bih voljela da napravim jedan pregled toga koje su, recimo, opšte stipendije ili programi za vaše potencijalno usavršavanje u Americi, pošto je to današnja tema. I ja sam tu napravila jedan načelni pregled, ali uz ogradu da naravno postoje posebni programi na određenim univerzitetima za određene oblasti koji verovatno nude stipendije za pojedine oblasti istraživanja, ali prosto to je nešto što biste morali sami
da istražite imajući u vidu koje su to vaša istraživačka interesovanja. Međutim, ono što je neki načelni pregled i od čega biste možda i mogli da počnete ako razmišljate o tome da se usavršavate u Americi, dakle to je prvi, eto ja bih nazvala prva grupa bi bili Fulbright programi i to je negde i vezano za Anicu i mene. Imamo taj Fulbright Foreign Student program koji je zapravo graduate program, diplomski program, odnosno prvenstveno se odnosi na master studije, i drugi je visiting scholar program na kome sam ja, koji se odnosi na ljude koji su već upisani na neke programe u svojim zemljama. I naravno to bi bila neka naša konkretna iskustva o kojima možemo malo više kasnije, a pored toga postoji i još nekoliko programa koji se odnose na Ameriku i mogu da kažem da je ambasada i da kažemo posebno to odeljenje za razmenu i obrazovanje, rekla bih, pojačalo aktivnosti, što mislim da je dobro u obrazovnoj razmeni između dve zemlje, jer zaista smatram da ima za to prostora i da je ta razmena izuzetno važna ne samo za obrazovanje, nego za opštu društvenu i kulturnu razmenu između Amerike i Srbije, jer čini mi se da imamo mnogo više sličnosti nego ono čega smo zapravo, od onoga što smo zapravo svesni. Uglavnom, jedan od primjera recimo za ljude koji nemaju neku želju da se usavršavaju u tom nekom akademskom, u toj nekoj akademskoj sferi, to bi bili ovi fellowship programi koji su uslovno rečeno programi za profesionalce, odnosno za ljude koji su zaposleni, koji nisu zainteresovani za istraživanje, nego za prosto neke projekte na kojima rade, bez obzira da li su u nevladinom ili javnom sektoru. I na kraju sam samo istakla, pretpostavljam da to nije nešto od značaja za potrebu ovog predavanja, to su Global U-Grade program koji je zapravo za osnovne studije i FLEX za srednje školce. Eto, možda ima nekoga ko je mlađi, pa svakako je prilika s kojim treba računati, ali pretpostavljam za kolege koji su na ovom predavanju mnogo interesantniji su ovi prethodni programi. Sad PhD programi, to sam odvojila kao nešto posebno, zato što prvo imam iskustvo u apliciranju i za istraživačke boravke, ali i za pune PhD programe, a drugo zato što se oni značajno razlikuju od apliciranja za stipendije. Dakle, kada aplicirate za PhD programe u Americi, to je direktno apliciranje na univerzitetu i više podsjeća na apliciranje za nekakvo radno mesto, akademsko radno mesto, nego zapravo za stipendiju. Dakle, tu nije potrebno da razmišljate o stipendiji, nego o programu za koji aplicirate, jer su ti programi za razliku od većine drugih u Americi, dakle, koncipirani tako da budu uslovno rečeno besplatni, odnosno dobijate funding od vašeg univerziteta, i vi na neki način posle taj funding odrađujete kroz research ili teaching pozicije, ali o tome detaljnije dakle, možemo kasnije. Svakako treba imati u vidu da puni PhD programi se u neku ruku razlikuju u pristupu i načinu apliciranja u odnosu na ove druge programe. I naravno oni duže i traju i drugačije su koncipirani, tako da o njima možemo nešto kasnije. U svakom slučaju da, dakle vi sad napravite neki načelni pregled toga šta vam deluje odavde da bi vas interesovalo, pa onda postavite konkretno pitanje kako bismo kasnije mogli o tome da diskutujemo. Sad, da biste uopšte došli do neke dobre stipendije i uopšte kako sam ja uspela da dođem do Kolumbije, ja smatram da je važno da se ima jedan, da kažem onako, istraživački pristup toj priči, odnosno da se napravi strategija, jako dobra strategija apliciranja, jer vrlo često se na dobre univerzitete ne upisuju samo najbolji kandidati, nego i kandidati koji su najbolje razumeli na koji način sebe da predstave, šta univerzitet od njih traži i kako da te dve stvari povežu. Znači, to je ono što se zove dobar meč i to je jako, jako važno u Americi i to je takođe ono što razlikuje ovaj sistem od našeg. Nešto više o značaju meča i kako zapravo napraviti to da budete dobar meč za univerzitet ćemo kasnije, ali svakako ova 3 koraka podrazumevaju da prvo razumete šta je to što želite i gde možete to da ostvarite, onda naravno jedan proces konkurisanja koji je sam po sebi
izuzetno zahtevan i dosta se razlikuje od našeg, tako da se pripremite na jedan onako full-time posao, bar par meseci pre odlaska zapravo pre upisa na univerzitet. I očekivanje su ono što se svodi na neka naša iskustva, odnosno tu dolazimo sa opšteg na konkretno, odnosno kako je sad to sa ove strane, šta je realno, kako to izgleda, da li je zapravo toliko bolje nego kod nas, kakve su razlike, kakvi su utisci, bar ovi neki naši dosadašnji. Sad, kada je u pitanju ovaj pristup 3 koraka, ja ću naravno govoriti iz iskustva apliciranja pre svega za PhD programe, ali u proceduralnom smislu to se suštinski ne razlikuje od apliciranja i za master programe, o čemu će Siguranica govoriti više, prvenstveno za Fulbright. Ali nevezano sada da li vi idete preko Fulbrighta ili nekog drugog stipendijskog programa, kada aplicirate za program, dakle za neki univerzitetski kurikulum gde želite da idete, potrebno je proći ova 3 koraka, bar ukoliko želite da uspešno u tome da budete u tome uspešni. Dakle, prvo jeste da dobro istražite koji su to programi koji se nude, da negde razmislite šta je to što vi želite, gde, jer je Amerika ogromna, to je jedan sistem i privatnih i javnih institucija koje su kategorizovane po određenim kriterijumima i vrlo često su nama zatvorena vrata na nekim od tih najboljih univerziteta, ali postoji način i da vidite koji su uslovi za svaki od tih programa kako bi se znali da li i na koji način možete da se spremite da te uslove zadovoljite. Dakle, to bi bio taj prvi korak. Drugi bi naravno bio konkurisanje. Sad mislim da je ovo zapravo sjajan trenutak za predavanje, posebno ako neko od vas ima želju da aplicira, jer se konkursi uglavnom otvaraju na jesen, to jest u ranu jesen, u septembru, i traju obično do decembra za doktorske, odnosno obično januar za master programe. To se razlikuje naravno od programa do programa, ali do sada na osnovu mog istraživanja uglavnom je 15. ili 1. decembar za doktorske programe, odnosno 15. januar ili recimo može čak i kraj januara za master programe. Opet kažem, to je pojedinačno, ali zapravo mislim da negdje 80% univerziteta sledi taj timeline. Zavisi od toga da li je istočna ili zapadna obala, ali dakle računajte da je to decembar negdje kraj. I to je jako važno kada planirate, zato što ima mnogo faza u apliciranju i prilično su zahtevne. Pričat ćemo naravno i o njima i o tome šta je zapravo važno u celom tom procesu, ali eto da spomenemo i tu poslednju fazu koja je možda najlepša, a to je iščekivanje rezultata i vrlo stresna, naravno, koja je obično u februaru i aprilu. Kada govorimo o stresu, apliciranje za Fulbright je dodatan stres, jer to je jedan program koji se ne odnosi samo na apliciranje za univerzitet, nego za ceo taj Fulbright, ajde kažem, okvir. I on stvarno podrazumeva više od apliciranja za univerzitet. O tome naravno isto mogu nešto više da govorim kasnije, ali ovo je neki načelni pregled kako, ako na primjer želite da idete na Harvard, evo, ovo bi bila neka 3 koraka. Dakle, šta je to na Harvardu gde bih volala da studiram, koji je departman, kada su im rokovi, šta oni traže, da li ja to mogu da zadovoljim i onda krećete u proces i spremite se da potrošite dosta vremena i živaca na taj proces. Sad, kako odabrati program i univerzitet? Mislim da je to pitanje svih pitanja i mislim da je to jedan od razloga zbog čega mnogi ljudi bivaju odbijeni na američkim univerzitetima. Moje iskustvo i sada već moj stav je da je rang apsolutno važan u Americi, ali nije presudan. Kad kažem važan, treba imati u vidu da je sistem u Americi takav da prosto postoje univerziteti koji se jednostavno više vrednuju. Bez obzira da li ste vi zaista bolji kandidat od nekog drugog koji dolazi recimo sa manje presečnog univerziteta, prosto ljudi koji dolaze sa Harvarda, Stanforda, Kolumbije ili Yale-a se a priori bolje kotiraju. Pre neki dan sam imala priliku da razgovaram sa koleginicom koja je na doktoratu na Kolumbiji i ona je iz jednog manjeg mesta u Teksasu
i rekla mi je prosto ovde je takav sistem. Naši roditelji već od naše osnovne škole planiraju budućnost za nas, jer od upisa u dobru srednju školu zavisi na koji ćemo koledž, a od upisa na dobar koledž zavisi da li ćemo moći na dobar univerzitet, što se apsolutno nadovezuje na našu karijeru, sveopšti kvalitet života, tako da je to jedan poprilično jednolinijski sistem. I ona je to kritički meni prenela, rekavši mi da smatra da to apsolutno guši njihovu slobodu i spontanost, vrlo često, i da često ljudi, a kada budu u jednom tom, da kažemo, u jednoj toj liniji razvitka, često ne mogu da pređu. Tako da ljudi koji nisu od početka, recimo, bili na Ivy League instituciji, vrlo teško, moguće, ali teško prelaze na nju. Tako da, nažalost, to je tako. Da li je to dobro ili ne, stvarno ne bih o tome sada da diskutujem, ali pored ranka koji je važan, ono što je mnogo, mnogo važnije i što bih možda istakla kao jedan od najvažnijih saveta, posebno ako birate te doktorske ili master programe, je da vidite da li taj univerzitet kome vi maštate zapravo ima departman koji se bavi onim što vas zanima. Jer ukoliko želite da odete, ne znam, na Yale, a želite da se bavite, ne znam, Balkanom ili Evropom uopšte, jako je važno da utvrdite da li na tom Yale-u postoji katedra na kojoj se istražuje ta vaša oblast, da li postoje profesori koji se time bave, da li se vrše aktivne istraživanja, inače to nema smisla. Prosto oni traže da njima dođu ljudi koji su dobar meč za njih, ali i vi, prosto jer je to na neki način obostran proces davanja i uzimanja. Tako da vrlo često ljudi apliciraju na prvih 15 rangiranih univerziteta, a da pre toga nisu proverili šta je to što oni nude, odnosno šta je ono što oni traže. Tako da je moj neki stav je da je zapravo dobar kandidat dobar fit. Nije nužno da budete savršen kandidat, ali ako vi imate recimo neko prethodno iskustvo u istraživanju recimo Balkana, a hoćete da idete na Kolumbiju, tamo postoji institut koji se godinama i decenijama bavi Balkanom, onda bi se vi recimo bili dobar fit. Tu bi se recimo poklopilo i to da je dobar univerzitet i da je dobar departman, odnosno da ste vi dobar fit, ali to vrlo često nije slučaj i zbog čega se dešava da ljudi apliciraju na 15 ili 20 programa i da ne budu primljeni na jedan. Onda tu dolazimo do narednog važnog koraka, a to je da napravite jednu dobru listu od toga šta želite i da tu listu na neki način podelite u tri segmenta. To su neke vaše škole o kojima maštate, ali i neke srednje i uslovno rečeno sigurne opcije gde biste bili primljeni za slučaj da ova prva ne bude uspešna. I znači tu je Excel apsolutno od pomoći, jer kada jednom sakupite informacije na jedno mesto, onda više ne morate da idete od sajta do sajta, da se podsjećate šta je potrebno za jedan program, šta nije za drugi, kako se razlikuju, da li ste sve dostavili što je potrebno. Dakle, ovo je samo neki izvod iz jedne od mojih lista, šta se traži, do kad je rok i slično, tako da to je jako, jako važno. Ta organizacija će vam mnogo, mnogo vremena uštedeti i definitivno će vam smanjiti nivo stresa. Sad, dolazimo do možda ključnog dela, ja sad moram da vidim kako smo sa vremenom, dobro. Da, dakle, naravno neću ići detaljno u svaki od ovih segmenata, ali ću istaći neke za koje smatram da se razlikuju od našeg iskustva u Srbiji, pa čak i od evropskog, i ukazati na to na što je posebno potrebno obratiti pažnju. A vi opet bacite pogled na ovaj spisak, pa ako imate kasnije pitanja o tome kako recimo neki od ovih papira treba da se napišu, šta je tu ključno, postavite pitanje i ja ću gledati da dam najbolji odgovor koji mogu. Dakle, kao što vidite, ova pisma su vam verovatno poznata ako ste ikad razmišljali o apliciranju na neki inostrani univerzitet, ali ono što se definitivno razlikuje kada su u pitanju ti viši nivoji studije jeste da za razliku od Evrope i možda čak i našeg sistema istraživanja, u Americi nije nužno da unapred znate tačno koju ćete temu obrađivati, na koji način, nije potrebno da predstavite odmah metodologiju ili recimo hipoteze. To se recimo
upravo traže ako aplicirate za neki univerzitet u Nemačkoj ili u Skandinaviji. Dakle, potrebno je da ako aplicirate, na primjer, za neki PhD program u političkim naukama, da jasno obrazložite koja je vaša tema, odnosno predlog teme, na koji način ćete se njom baviti, čak da ponudite metodologiju, pa i osnovnu, možda i posebnu hipotezu. Međutim, u Americi se pretpostavlja da ukoliko idete na doktorat, da vi imate vremena da u prvoj ili recimo drugoj godini još uvek shvatite i da neki način dođete do odgovora na pitanje čime konkretno želite da se bavite. Tako da research statement je više neka predstava o tome šta vi nameravate, šta biste želeli i kako se to nadovezuje na neko vaše pređašnje iskustvo. I tu opet dolazimo do onog pojma koji sam nazvala match, a to je da na neki način vaše namere istraživačke se nadovezuju na ono čime ste se bavili ranije, zato što vas to čini već boljim kandidatom, ako ste recimo objavljivali radove u određenoj oblasti, svakako da je to plus. I naravno u tom trouglu vaših namera i onoga što ste ranije radili, jako je važno da program za koji aplicirate upravo može da vam ponudi da taj vaš istraživački poduhvat na neki način sprovedete. Znači, ja, program i šta je moja istraživačka namera. Pri tome ta istraživačka namera je upravo, i kako i ime govori, namera, neobrazložen detaljno istraživački plan, ali neka namera, zašto je to nekome važno, na koji način, u nekom, mogu reći, slobodno načelnom maniru, dakle ne u detalje. Ono što se također razlikuje u odnosu na naš bi bilo, sistem bi bio broj 4, to je personal statement, i to se recimo također razlikuje možda od evropskog konteksta apliciranja. U Americi se dosta polaže na to ko ste vi, iz kakvog backgrounda dolazite, zašto hoćete da se bavite tom temom. Naprimjer, ako se bavim Balkanom, šta je to što mene navelo da se bavim Balkanom? Da vide koji su neki vaši i lični motivi, da li ima neke strasti i nešto što će vas voditi, jer treba završiti, recimo, PhD program traje minimum 5 godina. Dakle, njima je jako bitno da razumeju vas ne samo kao vaš CV, nego i vas kao ličnost, da vide ko ste vi i naravno da razumeju neke od vaših društvenih veština, ličnih kvaliteta i tako dalje. I to je recimo važno, iako nama može delovati čudno, prosto to se itekako vrednuje. I ono što bih također istakla, na što bi trebalo obratiti pažnju, posebno rano, je tačka broj 3, to su pisma preporuke. Dakle, za razliku možda od našeg iskustva, pisma preporuke se jako, jako vrednuju u Americi, posebno za PhD programe, zato što se na taj način zaokružuje vaš istraživački profil. Oni imaju priliku da vide kako vaši profesori, poslodavci ili ljudima s kojima se ranije sarađivali vide vas, ali ne na jedan opšti način, nego kroz mnoštvo konkretnih primjera. Dakle, ako ste radili na nekom projektu, da se to navede kao primjer, da se, ako ste recimo objavljivali sa nekim vašim profesorom radove, da se to navede. To su konkretni, sjajni primjeri kroz koje može da se dopuni vaša prijava. Jer ova sva pisma zapravo imaju po 2 strane maksimum, tako da nemate nešto previše prostora da do detalja sve pišete. I ove druge stvari su manje više poznate, ali svakako sam rekla da može biti pitanja da se neko od njih detaljno obrazloži. Ono što je moj savjet, što se nadovezuje na moju prvu tezu, a to je da sve može da se nekako ipak besplatno uradi, a to je da iako se aplikacije u Americi plaćaju, što je i kod nas do duše slučaj za master i doktorske programe, ipak tamo je to recimo svaki program oko $100. Tako da ako aplicirate za recimo 10 ili 15 programa, što se vrlo često dešava, to je poprilična svota novca, posebno jer se i TOEFL i GRE često plaćaju, tako da vam je moj savjet da tražite fee waivere. Fee waiver je mogućnost da vam department za koji aplicirate da vas otpusti od plaćanja tog fee-a. I ja sam imala u tome uspeha. Od 7 programa za koje sam aplicirala, gde su bili fees oko $100 do $120, ja sam za sve dobila fee waiver, što inače nije slučaj, jer su uglavnom fee waiveri rezervisani za domaće kandidate, ali uvek možete da obrazložite da recimo dolazite iz zemlje u kojoj se razlikuje standard, da
ste student, da vam je prosto to prepreka možda da aplicirate za veći broj programa i oni su stvarno tu da razumeju. Tako da, eto, to bi bio neki od ključnih stvari u ovoj aplikaciji, a za pitanje ćemo dalje. Ovo su neki primjeri na koje se sad nećemo zadržavati. I sad na kraju, šta je važno za uspeh? Pa eto, ovi elementi kroz koje sam prošla naravno moraju dobro da se urade, dakle da se dobro pripremi, da se dobro napišu svi ti papiri. Potrebno je da prosto razumete šta je to što program traži i da vidite na koji način odgovarate toj njihovoj potrebi. Dakle, iako jesu mnogi univerziteti zatvoreni i konkurencija je ogromna i iako načelno postoji jednakost u apliciranju između domaćih i međunarodnih studenta, dakle ne postoji nikakva tehnička razlika u pogledu ocene vaše prijave, da li ste vi iz Srbije, Teksasa ili Rusije ili ne znam Nemačke, ali naravno da jedan student sa Harvarda koji aplicira za doktorat na Harvardu će imati svakako prednost u odnosu na vas ako ste završili univerzitet u Beogradu. Vi definitivno kao kandidati iz Srbije unosite neku raznolikost, taj kao kulturološki doprinos i tako dalje, ali prosto to nekad nije dovoljno. Tako da je važno da imate i realno očekivanja, ali i da razumete na koji način ćete doći do tog meča. Jer ako nešto može da poveća vaše šanse i ako je nešto mene dovelo na Kolumbiju, to je bilo upravo način na koji sam spojila svoj profil, Kolumbiju i moje istraživanje. Dakle, ta tri connecting the dots, to je bio mogla bi da kažem ključ uspeha. Naravno, u mom slučaju veliku ulogu sigurno u mom dolasku na Kolumbiju je imao Fulbright, jer je to program koji je sam po sebi prestižan, pa vas prepoznavanje od strane Fulbrighta na neki način kvalifikuje da budete prepoznati od Kolumbije, ali svakako da je važno i za institut na kome sam ja da oni imaju nekakvu uslovno rečeno korist od mene, da ja donosim određeno iskustvo, saznanje, pa čak i poznavanje lokalnih jezika u njihov institut, a to je ono što recimo oni možda nemaju, to lokalno iskustvo. Tako da to je još jedna prednost i naravno pored sjajnih ocena potrebno je mnoštvo tih neformalnih obrazovanja, to je programa, i sve ono što obogaćuje vaš CV, mislim da je to nešto što stvarno ne moram posebno da ističem. I sad kada dolazimo do nekog iskustva, odnosno očekivanja, definitivno da su sistemi potpuno različiti, da je vredno aplicirati, jer je reč o sistemu koji vam pruža mnogo podrške da svoje istraživačke namere sprovedete na najbolji mogući način. Pristup literaturi je neverovatan, sam ambijent na kome sam je neverovatno inspirativan i naravno mogućnost da recimo uzmem učešće u nastavi za mene nešto što je stvarno sjajno. Profesori su dosta otvoreni, imam priliku da sama predlažem neke svoje teme za predavanja, tako da ima mnogo prostora za vaš razvoj, ne samo kao istraživača ili mladog naučnika, nego i kao neko ko želi da razume kako taj sistem funkcioniše, da bude deo toga. Eto, mislim da je sad vreme da se zaustavim, da, hvala na pažnji, i da vas pozovem da u ovom mom načelnom izlaganju pitate nešto konkretnije, da bih prosto možda neke stvari koje sam propustila sada malo bolje obrazložila u onom delu za pitanja, ili ako imate konkretno nešto vezano za školu na kojoj sam ili pak Fulbright kao program sa kojim imam najviše iskustva, ja sam tu, ali ne bih oduzela više vremena i mikrofon ću prebaciti Anici, pa onda nakon toga možda možemo malo interaktivnije da prodiskutujemo sve ovo o čemu smo govorili. Pa Sandra, hvala ti na izlaganju. Da sam imala prilike da čujem ovako nešto pre nego što sam konkurisala za Fulbright, verovatno bih poštedela sebe stresa i neizvesnosti.
Moj put i pristup je bio nesistematičan. Zbog toga sam najviše naučila zapravo iz svojih grešaka tokom samog procesa. I sad ću ja pokušati kroz svoju prezentaciju da vam ukažem na te greške i možda vam pomognem da ih vi izbegnete. Tako da možemo da krenemo. Vukašin bi trebao da... super, imamo prezentaciju. Pre svega, možemo odmah na sledeći slajd da vam ukratko pokušam da se predstavim. Pokušala sam ovdje da se predstavim tako što neću reći čime se bavim kao polaznu tačku, nego sam pokušala da se opišem kako bih sebe opisala. Pa rekla bih da sam istraživač, da sam izazivač, slobodnjak i zaljubljenik u svet. Zatim ono što me opisuje jeste da sam digitalni nomad, da sam komunikolog po obrazovanju, a zanatlija digitalnog marketinga po profesiji, da sam Fulbright stipendistkinja i da sam trenutno studentkinja master studija na Fordham univerzitetu u Njujorku. Možemo da se prebacimo na sledeći slajd koji vas verovatno najviše interesuje, a to je kako se najbolje pripremiti za Fulbright stipendiju. Moj odgovor ovde bi bio tako što se nećete pripremati za Fulbright stipendiju, ni za jednu drugu stipendiju, već će deo vašeg identiteta biti da ste radoznali, strastveni, da pronalazite svoje famozno zašto, da ste uporni, svestrani ili fokusirani, šta god je u skladu sa vašom ličnošću. I onda ćete biti spremni za Fulbright ili bilo koju drugu stipendiju uz malo ili skoro nimalo truda. Ono što je važno reći, ovo sad naravno govorim za stipendije, Sandra je opisala proces prijave za doktorske studije koji je posebno izazovan, tako da za to verovatno i tekako možete da se pripremite specifično za to. Ono što je važno je da kažem da ne postoji jedan put. Moj put je izgledao tako što sam završila Fakultet političkih nauka i nakon toga sam se samostalno prekvalifikovala u digitalni marketing i naredne 3 godine sam radila kao freelancer. Nakon 3 godine mi se javila želja da se na neki način vratim teoriji i oblasti komunikacija u tom nekom akademskom smislu i to sam i uradila. Tako da ovde je naravoučenije da budete svoji, da budete slobodni, strastveni i vredni i to vas već čini dobrim kandidatom za Fulbright i za bilo koju drugu stipendiju. I na sledećem slajdu se zapravo nalazi citat koji jako dobro opisuje i poentira ovo što sam htela da kažem, a to je da breakthrough moments are often the result of many previous actions which build up the potential required to unleash a major change. Tako da za ovako značajne događaje kao što je dobijanje Fulbright stipendije se zapravo pripremate ceo svoj život. Pa da krenemo na sledeći slajd. Proces selekcije za Fulbright stipendiju dosta podsjeća na trku i to maratonsku i sastoji se iz sledećih faza. Ja ću vam sada preneti moje iskustva koje sam imala u svakoj fazi i pokušat ću da vam dam po neki dobar savet. Prva faza se sastoji od slanja prijava. Možemo sada da krenemo u naredni slajd. I najvažniji savet ovde jeste prijavite se. Deluje jednostavno, ali zapravo nije. Mnogi odlažu tu prijavu jer misle da nije dobar moment, da nisu savršeno spremni. Tako da najbolji savjet koji mogu da vam kažem sada, a pogotovo kao što je Sandra rekla, pošto je proces prijava sad u toku, kreće na jesen, tako da možete i da se pripremite, prijavite se. Prijava se sastoji od prijavnog formulara, govorim za Fulbright stipendiju, znači sad sve što pričam za Fulbright stipendiju. Od prijavnog formulara, od motivacionog pisma, od 3 pisma preporuke i CV-a. Ono što bih vam savjetovala je da potražite pomoć kada budete pisali motivaciono pismo, jer to može da bude najizazovniji deo ove prve faze u kojoj vi zapravo šaljete prijavu. Motivaciono pismo se piše na engleskom jeziku, tako da ne bi bilo loše da neko proofreaduje vaše pismo i prosto da dobijete bilo kakav feedback od ljudi koji znate, s kojima ste sarađivali, koji vas poznaju dobro, koji bi mogli da vam kažu da li ste se zaista dobro predstavili u tom motivacionom pismu. I isto je jako važno da imate dobra pisma preporuke.
da vam pisma preporuke pišu ljudi koji vas zaista poznaju, s kojima ste zaista sarađivali, a ako su oni uspešni u poslu kojim se bave, onda je to samo još bolja okolnost za vas. Ali nemojte da tražite po svaku cenu nekoga ko je na nekoj dobroj poziciji ili na bilo koji način društveno priznat, a ne poznaje vas, jer će se to vidjeti u tom pismu. To pismo zaista treba da bude lično, a taj osjećaj će se stvoriti samo ako vas ta osoba poznaje. Naredna faza jeste, ako ste prošli prijavu, intervju. I najbolji savjet koji bih ovde mogla da vam kažem, da vam dam, jeste da se pripremite. Da stvarno provedete vreme da promislite pitanja koje očekujete da ćete dobiti i da vežbate kroz role play. Prosto sa prijateljem, sa nekim članom porodice, vežbajte tako što će vam oni postavljati ta pitanja da biste kada dođe intervju mogli da budete svoji i opušteni. Ja to nisam uradila i to mi je bila velika greška. Prosto mislila sam da ću ja to lagano uraditi. Uvek sam tako imala neki kampanjski pristup, pa sam mislila da će i sada proći. Međutim, bilo mi je jako neprijatno na intervjuu. I moj lični utisak je da sam bila jako loša, da mi engleski nije bio dobar, ali eto, prošla sam dalje jer su možda neke druge stvari bile bolje, ali možda to i nije bilo tako loše kao što sam ja doživela. Doduše, član komisije je bio i Žile, neki od vas ga možda znaju, i ja iskreno mislim da je Žile imao transfer blamu dok me je slušao, jer je sve vreme bio crven. Tako da pripremite se za intervjue, nemojte da neko crveni, nemojte da crvenite. Pitanja koja su meni bila postavljena, možda će vam to biti od pomoći, je gde se vidiš za 5 godina, zašto misliš da si dobar kandidat za Fulbright, koji univerziteti su ti na vrhu želja. Tako da to su ta neka pitanja koje možete i da sami pretpostavite da ćete dobiti. Dakle, pripremite se za intervju. Naredna faza je, ukoliko ste uspešno prošli sa intervjuom, naredna faza je polaganje GRE i TOEFL ispita. Iz mog iskustva TOEFL nije težak ni previše zahtevan, ali to je moje iskustvo jer sam ja prethodne 3 godine sarađivala intenzivno sa klijentima iz inostranstva, tako da mi engleski, dosta sam koristila engleski. Tako da mi TOEFL zaista nije bio problem, ali za GRE sam počela kasno da se pripremam i to je moj savjet, da ne ponovite moju grešku, pripremite se malo duže. Sećam se da sam možda počela da se pripremam za GRE 2 nedelje pre testa i naravno otišla sam na YouTube How to prepare GRE in 2 weeks, a prvi rezultat koji je izašao je bio How to prepare GRE in 3 months. Ja sam bila iznenađena da je to zapravo toliko zahtevno i teško, jer naravno nisam slušala Sandrinu prezentaciju, kao što ste vi imali prilike. Tako da za GRE izdvojite malo više vremena, 3 meseca možda previše, ali makar mesec dana. Inače, GRE je, TOEFL znate da je ispit engleskog jezika, GRE je standardizovan test koji je obavezan za upis na većinu fakulteta u Americi i on polaže se na engleskom jeziku i sastoji se od 3 dela, analytical writing, verbal i mislim da je kvantitativni, tako se nešto, quantitative section se zove, koliko me sećanje služi. Tako da pripremite se za GRE makar mesec dana unapred, TOEFL zavisi od vašeg trenutnog poznavanja engleskog jezika. Naredna faza, ukoliko ste ukoliko ste položili GRE i TOEFL, Fulbright šalje vašu prijavu univerzitetima. Ako ste, dakle, sledeće što ćete vi da dočekate, sledeću informaciju koju ćete vi da dočekate nakon polaganja GRE i TOEFL, naravno su rezultati GRE i TOEFL ispita, ali naredna sledeća informacija jeste zapravo univerzitet, odnosno odluka univerziteta da vas kontaktira kako bi oni vršili intervju sa vama.
Sad, pošto je ovde već faza, znači prošli ste sve ovo, ovo znači da praktično Fulbright želi da vas stipendira i ovde samo sad postaje koliko toliko neizvesno da će vas univerzitet prihvatiti, ali naravno, kao što Sandra rekla, ako Fulbright stoji iza vas, verovatno da će i neki univerzitet hteti da vas prihvati. Ovde je jako važno da ostanete trezveni i da razmišljate racionalno. Moje iskustvo je bilo tako da sam ja bila potpuno već toliko ushićena da mi je sve delovalo super, bilo koji fakultet, šta god, samo da odem u Ameriku. A sada iz ove perspektive shvatam da sam mogla da budem racionalnija, da sam mogla da kažem da, pošto moje mišljenje sada je da nisam savršeno mečovana, mislim, ja sam trenutno na programu strateških komunikacija na Fordamu univerzitetu i shvatila sam tokom pohađanja ovog programa da postoji u okviru univerziteta zapravo program koji bi mi više odgovarao, ali prosto u tom momentu kad sam mogla to da kažem, kad su bili ovi intervjui, ja to nisam rekla jer nisam bila dovoljno trezvena, pretpostavljam. I u suštini ja sam možda čak i više birala grad nego univerzitet, jer kad sam saznala da je Fordham u Njujorku, meni je to bilo... To je to, želim Fordham. Tako da, eto, želim Fordham čak i možda, studirat ću poljoprivredu, samo da sam u Njujorku. Savjetujem vam da ne budete takvi, da budete ipak malo racionalniji u ovoj fazi. I ako ste prošli uspešno intervju sa univerzitetima, to znači da ste zapravo uspeli, što nas dovodi na naš sledeći slajd. I u ovoj fazi najbolji savjet je da jedno 3 minuta skačete od sreće i da zatim pozovete porodicu i prijatelje i da počnete da se pripremate za odlazak u Ameriku. Naravno, naše iskustvo je bilo, pošto se sve ovo dešavalo u sred pandemije, poprilično izazovno i puno neizvesnosti. Od momenta kad smo saznali da smo primljeni na univerzitet, da smo dobili Fulbright stipendiju, što je bilo u mom slučaju u aprilu, čini mi se da je tako i za Sandru, ali znači, to smo saznali u aprilu, sve do avgusta je bilo neizvesno da li ću zapravo otići u Ameriku. Tako da je to onako bila jedna specifična okolnost, nadam se da se neće više nikada nikome ponoviti, ali eto, uspela sam, ja se sada javljam iz Upper East Side-a, iz New Yorka, ovde sam već od avgusta prošle godine i to nas dovodi do kraja prezentacije. Ako imate neka pitanja, sad je savršen moment da nas pitate, sigurno smo nešto propustile, ali ne bih da vas sad dodatno davim ovim jednoličnim prezentovanjem, tako da može da krene interaktivniji deo gde ćete nam postaviti pitanja koje imate meni ili Sandri. Hvala Anice, hvala Sandra, hvala na, da kažem, inspirativnom jednom predavanju i verujem da će naši studenti i naši učesnici dobiti neke korisne informacije i svakako ćemo sada da pređemo na ta pitanja, ali pre nego što predam reč našim gostima, htio bih da vama dvema postavim po jedno pitanje, kako bismo te pokrenuli ovu samu diskusiju. Sandra, poznato je krugovima na Fakultetu političkih nauka da si bila i jedan od saradnika ili asistenata na Fakultetu političkih nauka, pa koliko ti je recimo to iskustvo, konkretno na predmetu međunarodno pravo, tako kod profesorke Sanje Danković-Stepanović, koliko ti je recimo to iskustvo pomoglo u čitavom ovom procesu apliciranja i dolaska na Kolumbiju? I za Anicu, eto, pomenuli smo malo prije jednu tvoju firmu, rekla si da si i digitalni nomad, tako da ako bi mogla da, naravno i pomenula si i čitavu ovu zbrku koja je nastala oko pandemije koronavirusa, pa ako možeš eto da nam kažeš kako zapravo funkcioniše to studiranje sad u doba korone tamo, da li možeš da napraviš eventualno, da li si saznala kako to funkcioniše ovde, pa da eto napraviš jednu paralelu kako je to u Americi i kako je kod nas i eto da nam kažeš u suštini koju reč možda više o svojoj firmi i svom biznisu koji imaš. Jer mislim da bi naši studente i taj aspekt tvojeg života interesovao. Eto. A onda nastavljamo sa pitanja, znači kada odgovorite, onda ćemo pružiti priliku ostalima da se uključu u razgovor. Izvolite. Radomire, hvala na pitanju i ja bih isto iskoristila priliku da pozovem kolege da se slobodno jave. Ovo je sad već neformalni razgovor, eto kao da smo
na FPN u CK na kafi. Bolje sad da pitate nego posle kao Anica za Fordom, ali svakako i te greške su deo procesa, tako da definitivno je taj proces koristan čak i kad nije savršen, niti može da bude. Što se tiče tvog pitanja, ja se nadovezam i slažem sa ovim što je Anica zapravo rekla. To je jedan celoživotni proces pripreme. Od prve godine fakulteta, preko raznih praksi, protesta na kojima sam učestvovala, da ne zaboravimo i to, nikako to ne stavljam po strani. Definitivno moje kao saradničko mesto, tako, je bilo jako važno, jer sam tu, pa dobro, to je bilo na master studijama, još uvek nisam znala šta želim, da li želim da se bavim baš naučnom karijerom kao što sam se sada potpuno opredelila, ali svakako to onda rad u nevladinoj organizaciji, to je ono što je mene možda razlikuje od drugih kandidata koji su samo bili u akademiji. Tu sam stekla neke druge veštine i naravno u radu u institutu, tako da sam imala taj teaching deo, istraživački deo, NGO deo, sve pomalo i morala sam da radim više stvari da bih mogla da studiram, ali upravo je to ovo što Anica rekla, nisam ja u trenucima kada sam te stvari radila znala da ću da idem na Kolumbiju i da će dobiti Fulbright, nego to je bio neki proces rada na sebi i upravo onaj citat jako mi se dopao, sve što radite u nekim trenucima i kad vam deluje da ne radite posao u struci, što takođe smo sigurno i ona i ja u Srbiji osetile, i kada deluje da morate da radite na nekoj praksi besplatno, sve to opet ulazi u neki vaš i rezime, naravno, mislim CV, ali i o neko iskustvo koje u tom trenutku kad dođete na intervju odjednom i savjeti koji ste čuli u nevladinoj, neko iskustvo u komunikaciji sa kolegama, naravno reagovanje u stresnim situacijama, to su iskustva sa ispitima, znači to su stresne situacije koje su vas možda pripremile za intervju, tako da upravo sve što sam radila me je pripremilo. Naravno priprema neka tehnička jeste važna, ali vi ne možete sebe da pripremite za 6 meseci ili još kraće da prosto postanete odjednom sjajan kandidat ako vi to inače niste. Samo prosto da naučite da sebe predstavite, da ne kažem prodate na način da se sve završi uspešno. I samo bih jedan komentar, Anice govorila o Fulbrightu i ja sam o ovome govorila, da rezimiramo da je moj stav da ako idete na master da vam je Fulbright upravo najbolja ulaznica. Jer ono što je rekla, znači Fulbright je dobra referenca, master je imate u Americi sjajno, a činjenica da Fulbright sve radi za vas na neki način vam olakšava deo onog procesa o kojima sam ja govorila. Jer opet vi imate jednu fondaciju koja u vaše ime radi neke stvari. Tako da ukoliko razmišljate o masteru, mislim da vam je Fulbright možda najbolja ulaznica. Toliko. Samo jedan kratak komentar, izvini, Anice, pre nego što ti dam reč. Sandra, pitao sam te to zato što se često među studentima javlja, među mladim ljudima zapravo javlja u nekom trenutku, da kažem, neki osjećaj beznadežnosti. Sad studiram, šta ću da radim posle, da li ću imati posla, da li ću da se snađem i tako dalje, jer svi dolazimo u tu neki smo nažalost i prošli quarter life krizu. Tako da, pitao sam te to da bi studentima ovde i mladim ljudima zapravo rekli da tokom svog školovanja, ako već imaju ambicije da idu za Ameriku, da se, što se jednim slengom kaže, da se istimaju sa strane, da ne bude to samo jedno formalno školovanje, nego da se potrude da imaju dobre ocene kako bi mogli poput tebe da apliciraju za mesto demonstratora, za mesto kasnije asistenta, ako planiraju da se bavi i tom akademskom karijerom, jer verujem da ti je i pismo profesorke Danković Stepanović i tekako značilo, u smislu da imaš osobu koju možeš da se obratiš na kraju školovanja za to pismo preporuke, što će svakako samo da ti pomogne, nikako da odmogne u tom procesu odlaska u New York ili u bilo koju drugu svetsku destinaciju gde bi nastavila svoje školovanje. Tako da, to je bilo... Da, slažem se i ja sam isto prošla kroz taj period, uslovno rečeno, eto te neke krize, kako si nazvao, kad treba da tražiš posao u struci, a posebno mi politikolođe za koje ne postoji ni tržište rada jasno definisano, pa dok sebe pronađete, pa onda i posao da pronađete, to je onako vrlo stresan proces, ali u nekom trenutku sve to dobije smisao.
i ta žrtva, mislim, koju podnesete, uslovno rečeno, pa da, vrlo često radimo na raznim projektima besplatno. Naravno, ima mnogo stipendija, ja sam rekla, čovjek treba aplicirati za sve i to vam je Anica dala dobar savjet, aplicirajte. Ja sam aplicirala za Fulbright 3 puta, prvi put im ne računam, ali 2 puta sam se stvarno potrudila i 2 puta sam bila na intervju. Znači, da li je kod mene upornost presudila? Pa ne znam, možda je to bio kriterijum, jedan od. Znaš, možda bi neko odustao posle prvog puta jer ako nisam ja za ovo, a ja sam gledala, sad imam godinu dana da vidim koje su moje slabe tačke, što su mene odbili oni. I ajde da radim na njima i da naredne godine testiram i sebe i njih i naredne godine sam mnogo više samopouzdanja, vere u sebe i vere u to da ću da dobijem. Znači, ja sam tad skromno stavila Kolumbiju, Harvard i Stanford i dobila prvi izbor. Ali je trebalo to iskustvo proći i biti odbijen. I to je apsolutno lekcija. I ako nas je nešto Fakultet političkih nauka, pošto sam ga ja završio, naučio, to je da budemo probojni i da u tom smislu iskoristimo taj, da kažemo, taj društveni kapital koji steknemo tamo i te sposobnosti, da prosto tražimo to, da tražimo te stipendije, da tražimo programe, jer verujem da će mnogi studenti kada završe fakultet doći pred istom dilemom sad u kom smeru dalje da se razvijem, jer su nam, nažalost, prilike svima nama, društvenjacima, generalno prilično oskudne, prilično su te naše staze ka uspehu prilično uzane, a evo sada ćemo da čujemo jednu uspešnu priču kako je recimo jedna devojka uspela da jedan uspešan student da dođe do svoje firme i kako je zapravo došlo do toga da se naziva digitalnim nomadom. Pa evo, Anica, ako možeš, ja se izvinjavam učesnicima što oduzimam prosto vremena, ali verujem da će vam svima značiti da u ovom nekom, da kažemo, neformalnom razgovoru i vi naučite nešto drugo i obećavam da se više neću uključivati u komunsku. Izvoli, Anica. Hvala, Radomire. Ako hoćeš, mogu prvo da odgovorim na to kako izgleda studiranje za vreme pandemije, samo ukratko. Ja sam zapravo uspela da dođem u New York zato što je moj fakultet objavio da će se nastava odvijati u hibridnom modelu, dakle da će deo nastave biti online, a deo nastave uživo. I zato sam uspela da dođem, jer da je objavio da će nastava biti samo online, ja bih morala da ostanem u Srbiji da pratim nastavu iz Srbije. Međutim, stvarnost je bila ovde kad sam došla da smo uživo nastavu imali svega 2 ili 3 puta, tako da sve ovo vreme sam na laptopu studiram, na laptopu radim, sve na laptopu, tako da je to poprilično onako izazovan jedan period bio, nadam se i za mene sada. Tako da ne znam kakva je situacija, to najbolje znaju naši gosti verovatno sa studiranjem za vreme pandemije u Srbiji. Ne znam, stvarno nisam zapravo ni sa kim bila u kontaktu da li je bila online nastava, ali eto, ovdje je to tako izgledalo i jeste bilo izazovno. Što se tiče tvog pitanja, kako sam dospela do toga da budem digitalni nomad, pa sad ako Taleb ima jedan jako zanimljiv koncept koji se zove retrospektivna predvidljivost. Sad meni iz ove perspektive deluje da je to sve nekako bilo lako i izvodljivo, ali možda je bilo zapravo splet raznih nekih odluka koji su bile i hrabre u nekim momentima. Dakle, ja sam na 4. godini studija počela da radim u marketinškoj agenciji u Srbiji. I vrlo brzo sam shvatila da to nije za mene. Sistem u kojem radim od 9 do 5 i sve te neke propratne okolnosti takvog života mi jednostavno nisu odgovarale. I učinila sam ono što je nekako bilo najlogičnije i poprilično lako u tom momentu, dala sam otkaz i napravila sam nalog na Upworku. I vrlo brzo sam našli smo se prvi klijent i ja. Tako da to je bila jedna veoma uspešna priča za mene, jer taj prvi klijent je bila klijentkinja zapravo iz Amerike. I nakon mesec dana saradnje ona me pozvala da sa njom odem na poslovni put u Kinu, da držimo predavanja nekoj firmi za koju ona radila konsultacije, tako da sam ja vrlo rano videla koje su mogućnosti ovog angažmana, freelance angažmana, rada sa klijentima iz cijelog sveta i meni se to sve jako dopalo.
I tako da sam naredne 3 godine od 2017. kad sam završila fakultet i završila s tim pokušajem korporativne karijere, naredne 3 godine sam razvijala neki svoj idealan život i ovaj posao mi između ostalog i omogućio da budem digitalni nomad. Dakle, da prosto sve svoje nosim sa sobom, odnosno laptop, i to je onako bilo poprilično olakšavajuća okolnost čak i u ovoj situaciji kad sam se preselila u Ameriku. Prosto nije se desio nikakav presek u smislu da sam morala da ostavim posao. Sandra, na primjer, imala to iskustvo da je radila u institutu i morala je da pauzira taj svoj poslovni angažman da bi došla da se usavršava u Americi, a ja nisam morala to da uradim, samo sam ponela laptop i prosto ono što sam radila pre radim i sada tokom studiranja. Tako da, eto, nadam se da sam odgovorila na pitanja. Jel sam obuhvatila sve? Jesi, što se mene tiče, mogu samo da vam kažem svaka čast i bravo zaista na svim dostignućima i pratim vaš rad dugo vremena, pa eto, znam prosto čime se baviš i želeo sam da to podeliš sa ostalim učesnicima. Ništa, sada bismo prepustili reč našim gostima. Ljudi, molim vas, budite slobodni, možete da se javite uživo, podignite ruku, javite se, možete da pošaljete pitanje tekstualnim putem, ali vas ohrabrujem, prosto malo smo i relaksirali situaciju, jer uvek ove Zoom situacije imaju da budu stresne za sve učesnike u smislu sad kako ćemo da se javimo, tako da potpuno slobodno javite se, evo dali smo vam prostor, otvorili smo vam prosto temu da znate koje pitanje možete da postavite, verujem da mnogi od vas sada razmišljaju kako li je to u Njujorku, pa evo izvolite, javite se. Aleksandra Jelisijević. Zdravo, da li me čujete? Halo? Me čujete? Čujemo te. Super. Čujemo te, Aleksandra. Zdravo. Ja imam pitanje jednu za Anicu. Pošto ja već sam imala priliku da istražim njen LinkedIn profil i sve kada sam videla čime se bavi, šta studira, šta je završila, mislim, moj fakultet, moj smer i sve to. Jedna stvar me je zanimala, pošto sama rekla da 4. godini krenula da radiš za marketinšku agenciju, ja sad već imam prilike da radim u marketinškoj agenciji i da kažemo da isto imam istu priču, da kažemo početak iste priče, zanimalo me, pošto ja još uvijek učim i naravno sigurno i ti još uvijek učiš, digitalni marketing je polje koje naravno znatno se uči nešto novo i sve to jednostavno tako je kao stao neki, da kažemo, idemo napred i ka napred i sve to. Zanimalo me, kako si ti, pošto sama rekla da si nakon tog posla i sve krenula, da kažem, radiš na Upworku kao što ima Fiverr i sve to. Zanima me gde si, kažemo, dobila ta određena znanja iz digitalnog marketinga, mislim, da li si recimo čime si služila, kako si dobila taj podstrek, pošto ja sam recimo prošla obuku i sve to, imam još puno da učim. Pa me zanimalo kako si, kažemo, razvila sve to, pošto na fakultetu, jel te mi nemamo sad neki stvari, ja još uvijek nemam neki marketing, znam na 4. godini. Pa me zanimalo samo kako si, da kažemo, sama to se pokrenula i šta ti dalo snagu da to pokreneš i šta bi ti recimo rekla meni koja to želim da krenem tako kao što ti tvojim stopama, šta bi meni rekla recimo kao neki savjet, da kažemo, za to. I hvala. Hvala tebi na pitanju, Aleksandra. Baš ti hvala na ovom pitanju, zato što mi daješ priliku da spomenem isto jedan važan deo mog iskustva, to je neformalno obrazovanje. Ja sam učestvovala u raznim programima neformalnog obrazovanja i na jednom od tih programa sam imala mentorku koja je u tom momentu bila direktorka digitalnog marketinga u nekom startupu. Tako da mislim da me ona zapravo uvela u polje, u tu sferu marketinga, a nakon toga sam sama počela da istražujem. Iskreno nisam pohađala ni jedan kurs digitalnog marketinga, to me često pitaju prijatelji koji kurs ti završila. Nisam završila ni jedan kurs, nego sam prosto usvojila metodu pokušaj i pogreška, sve sam radila sama, pa kad nađem neki konkretan problem, onda naravno odem na Google i potražim rešenje. Tako da je to bio moj proces učenja. Prosto čujem za nešto, pokušam da uradim, vidim nije dobro, odem da vidim kako to drugi ljudi rade tu konkretnu stvar. Nisam imala holistički pristup tome sad kao da prođem ceo neki kurs da kao vidim. A to predlažem, pretpostavljam da bi to bio dobar savjet da to uradite, da prosto ako tek ulazite u to polje, da poslušajte možda neki kurs, čisto da vidite šta to sve spada u polje digitalnog marketinga i da vidite šta bi vama najviše ležalo. Da li vam leži više
pisanje, da li vam leži više dizajn možda ili šta god. Ne bi bilo na odmet da prođete, ali isto tako ako ste onako po prirodi spontaniji, ovo zanimanje je savršeno za takve ljude, jer kao što si i sama rekla, proces učenja je neprestan i stalno moraš da se informišeš i da imaš dobre izvore informacija. Ja bih savjetovala da zapratite nekoliko autora koji dele korisne savete na temu digitalnog marketinga. Neil Patel, njegov blog, mogu da napišem u chatu kako se zove. Neil Patel, Seth Godin, John Boomer, poslaću sad sve nakon što odgovorim u chatu. Tako da bih vam savjetovala da se subscribe-ujete na njihove newslettere i to je onako najefikasniji način da budete u toku sa svim dešavanjima i da dobijete neke korisne informacije. Što se tiče kurseva ne mogu da vam preporučim ništa jer nisam ni jedan pohađala. Odlično, hvala Anice. Čini mi se da je naredna gošća Jana. Jano, izvoli. Hvala. Ja se malo ovde osjećam kao crna ovca, pošto ja sam sa pravnog fakulteta u Novom Sadu. I mene zanima, pošto u oktobru treba da započnem svoju 4. godinu, da li sam proces apliciranja za master studije mora da se obavi nakon završenih osnovnih studija ili tokom 4. godine, pošto, zvanično u junu, julu bi bila diplomirani pravnik, nadam se. Pa me zanima da li moram da sačekam sledeću godinu i kao diplomirani pravnik da apliciram ili već kao student 4. godine mogu da razvijam te opcije o studiranju u inostranstvu. Je to pitanje za mene ili za... Kogod se više razume, odnosno to je više ti neki rokovi i kada može ceo proces da se pokrene. Ja mislim da se Sandra više razume. Da, pa zapravo zavisi od toga gde planiraš da apliciraš. Ja pretpostavljam da znaš da za recimo Erasmus programe nije nužno da si diplomirala. Kada je u pitanju Fulbright, mislim da je najbolje da pitaš direktno za svaki slučaj, ali definitivno da bi ti možda povećala šanse da si diplomirala. Međutim, pitaj, jer nisam sigurna da li proceduralno možeš da ispratiš ceo proces apliciranja. Zapravo, ti ćeš diplomirati u junu, tako? A ako hoćeš na master, prijava je u avgustu. Sad Anica mora da mi pomogne za master, kreću prijave za Fulbright konkretno. Da, za Fulbright, čini mi se da... Ja sam se prijavila 2019. U avgustu. Međutim, mislim da je zvanično rok, odnosno aplikacija otvorena do 20 nekog aprila, odnosno da je sad već zatvorena. Ali oni obično otvore još jedan krug, tako u avgustu, i tako sam se ja... Da. Ako imaju u avgustu, onda ja mislim da je to u redu. Ti bi mogla onda da pribaviš transkripte. To je najbitnije, to je najproblematičniji deo ako nisi završila. I ono što bi bilo recimo veliki plus je da već imaš položene jezičke ispite, jer bi to bio dokaz u prilog toga da si dovoljno spremna. Zato što si onako, recimo Anica je to radila 3 godine između diplomiranja i apliciranja i to je sigurno u njenom slučaju imalo veliku ulogu. A u tvom slučaju bi onda jedino na što bi mogli da se fokusiraju prilikom evaluacije bi bio tvoje osnovne studije i sve što si radila u okviru njih. Sad to je veliko pitanje da li si učestvovala na nekim programima, da li si išla na neka takmičenja, neke te case study iz prava, zavisi kojim se oblašću baviš, ali moj ti je savjet da proveriš sa ambasadom i da naznačiš u pitanju da li će biti ciklusa koji se odnosi i na avgust, jer u tom slučaju ne bi imala problem. Čak i da te ne prime, vredi aplicirati, zato što bi ti to bilo veliko iskustvo za narednu godinu. Ok, hvala mnogo. Hvala, Jano. Anđela, izvoli. Anđela Đurić. Ja slučajno kameru sad isključila, dobro večer. Samo za početak da se zahvalim devojkama na izuzetnom temeljnom i interesantnom predavanju.
Imam dva pitanja. Jedno se tiče, da kažem, baš ovog sad, da kažem, predavanja, a to je šta tačno ova specifična stipendija podrazumeva? Pošto znam da dosta stipendija različitih vlada, zemalja, fakulteta različite stvari podrazumevaju. Sad, da li je ovo samo školarina koja je pokrivena ili i život, smeštaj, da kažem šta je u okviru stipendije? A drugo pitanje koje mislim da bi Sandra mogla bolje da mi odgovori, čini mi se, a to je kako se na suptilan način ubaciti u tu neku priču akademskih istraživanja, da li sad na masteru ili kako? Tako da to su moje dva pitanja, hvala. Super pitanje. Anica, hoćeš ti ovaj prvi deo možda, pa ću ja da nadovežem možda konkretno za moj program šta je uključeno. Da. Pa stipendija pokriva puno školarinu, dakle to je iznos koji se uplaćuje direktno u univerzitetu i podrazumeva mesečni iznos koji bi trebalo da pokrije sve vaše troškove života. Tako da je u pitanju puna stipendija. Da, i zato još se vraćamo na onaj moj stav o tome da vam je Fulbright najbolja ulaznica za Ameriku, jer realno mi nemamo para da platimo njihove programe. Mnogo je to skupo, a drugo, taj ceo proces apliciranja zna da bude skup i kad kažem mi većina, prosto velike razlike u standardu, ne sporim da neki ljudi možda imaju i žele, ali kada uporedimo cene školarina u Americi i Srbiji, to je prosto neuporedivo. Zato je Fulbright dobra ulaznica jer vam omogućava sve, pri tome vas na neki način priprema za taj upis. Tako da je tu i Anica nije pomenula zdravstveno osiguranje koje je jako važno u Americi i sve te troškove obrade vize, polaganja i jezičkih ispita, to su sve dodatni troškovi za koje recimo neko ko je student u tom trenutku nisam sigurna da može baš tako lako da iznese, jer je to i u jednom kraćem vremenskom periodu. Sad, što se tiče tvog drugog pitanja, to je naravno, to je pitanje sjajno. Ja mislim da to pitanje zaslužuje posebnu konferenciju, jer kod nas, nažalost, postoji jedan tabu oko toga kako mlade uključiti u nauku, kako ih uključiti, kako im otvoriti vrata. Postoji jedna zatvorenost i to je jedan od razloga zbog čega sam se ja odlučila za dalje usavršavanje u Americi. Ipak, ako sad pođemo od pozicije da nemamo nikakve veze, niti da nas to zanima, niti da znamo profesora preko familije ili slično, znači nekim regularnim putem, prosto mislim da je na masteru, da, pravi trenutak. Moj konkretno slučaj je bio pisanje master teze, koja je bila prepoznata, moram da priznam, od strane naše katedre, tadašnje za međunarodne i evropske odnose, i to me na neki način otvorila vrata za nova istraživanja u toj oblasti. Dakle, moja tema je bila iz nekog razloga zanimljiva za fakultet, a onda i za neke druge projekte na koje sam pozvana da učestvujem i da ih vodim, i tako je spontano, moram da kažem, a i ja sam imala tu dozu spontanosti je došla do toga da ja napišem neke radove koji su mene možda, eto tako uslovno rečeno, promovisali i otvorili mi neka nova vrata. Onda je to išlo jedno za drugim. Tako da, verovatno možda apliciranje za neku poziciju saradnika demonstratora, jer je to prilika da se temeljno pripremate, recimo, za nastavu stalno i da tu oblast istražujete, a sa druge strane, pišući vaš master rad, vi razvijete istraživačke sposobnosti. S tim što ja i dalje smatram da za neki viši nivo naučnog rada i razvoj metodologije prosto treba potražiti i obrazovanje negde van. Jer, kažem, mislim da je FPN nudi dobro znanje, ja jako cenim fakultet sa koga dolazim i mislim da mi je dalo dobro osnovno obrazovanje, ali viši nivoi obrazovanja, čini mi se, zahtevaju malo bolje organizovane programe. Ni na koji način ne želim, jer sam ja masterirala konkretno isto na FPN-u međunarodno-pravni smer i bio je sjajan, ali nisu uvek svi programi tako dobro koncipirani kao što recimo bio taj. Tako da, nažalost, umesto da nam budu otvorena vrata, imam osjećaj da mi stalno moramo da 1000 puta pokucamo da bi nam neko malo odškrinuo. Ono što je dobro jeste da stvarno postoje pozitivni pomaci
jer je Ministarstvo nauke našlo na neki način rješenje recimo za doktorande, tako da sada postoji ta mogućnost zaposlenja na naučnim projektima, što na univerzitetu, što na institutima. Tako sam je dobila posao preko projekta 1000 najboljih doktoranata. Ja se prijavila na konkurs i onda sam tražila institut ili bilo koju katedru na univerzitetu da me primi da radim i tako sam dospela u Institut za međunarodnu politiku i privredu. Tako da recimo ti projekti Ministarstva nauke su također dobra ulaznica, ali to je već na nivou doktorata. Važi, hvala vam puno. Drugim rečima, trudite se i budite prozorni i ne odustajte. Isidora, izvoli. Hvala vam devojke na divnom predavanju, zbog vas sam ponovo dobila želju da se u nekom momentu potencijalno vratim za Ameriku. Stoga ide i moje pitanje sledeće, da li Fulbright ima neko ograničenje u odnosu na osnovne i visoke studije, odnosno mesto ili državu u kom su završene, pogotovo ako su osnovne studije završene u Americi. Pritom je bio potpuno merit-based i academic scholarship. Ako je bio stipendista, da li si već bila stipendista neke fondacije? Ja sam Charles Davis fondacije i Westminster College, tako da sam već završila svoje osnovne studije, sada trenutno na master studijama u Južnoj Koreji. Ja iskreno nisam sigurna. Ja znam da je u prijemnom formularu, Sandra, ti ćeš me ispraviti, ako nije bilo tako, ali sećam se da je bilo da pitanje da li smo bili stipendisti američke vlade ili neke druge fondacije ranije. Sad ne znam da li je to bilo samo informativno pitanje, da li to posle utiče, nisam sigurna. Možda Sandra ima više informacije. Mene prvo zanima šta bi ti, jel bi na doktorat u Ameriku? Da. Pa onda ti ne možeš preko Fulbright. Ti apliciraš direktno na univerzitet, tako da nemaš niti mogućnost, sa samim tim niti prepreku. Zapravo ti si završila osnovne studije u Americi, sad si u Južnoj Koreji na masteru, znači ti se vraćaš na doktorat, ja mislim da ti je to baš dobra pozicija. Jer prvo imaš iskustvo školovanja u Americi, onda master u jednoj potpuno drugoj zemlji, i onda doktorat nema veze gde si završavala prethodno. To nema nikakve veze jer ti direktno apliciraš na univerzitet. U trenutku kada apliciraš za doktorat tebi nije potrebna fondacija jer ti apliciraš za funding od univerziteta. I tu nema nikakvih prepreka u pogledu toga odakle si, gde si ranije studirala, čak mislim da ti je činjenica da si završavala strane programe u neku ruku i prednost. Paži, hvala vam puno. Sve najlepše. Srećno. Hvala. Hvala tebi. Hvala Isidora na pitanju. Aleksandra, izvoli. Dobro večer svima, hvala na prelepom predavanju, baš je bilo inspirativno. Moje pitanje što se tiče Fulbrighta i mastera u Americi, da li je bitno u kojoj oblasti i branši, da tako kažem, obrazovanja? Ako ja završim sad FPN, da li mogu komotno sa Fulbrightom da se prijavim na neki univerzitet na tipa marketing ili pravo ili imam veću šansu ako nastavim u svojoj oblasti? Sandra će isto vjerojatno da vam bolje odgovori jer ona prosto se više bavila prijavama, ali iz mog iskustva Fulbright će gledati da vas mečuje sa univerzitetom koji se na neki način akademski nadograđuje na ono što ste pohađali na osnovnim studijama. Tako da vrlo moguće da vi u toj fazi intervjua možete da naglasite da biste hteli da se malo možda prekvalifikujete, ali opet morate da imate nešto iza sebe, neko iskustvo, na primjer ako želiš da se uslovno rečeno prekvalifikuješ, mada nije to neka prekvalifikacija, više specijalizacija u marketing, onda bi trebalo da si nešto već radio na tome, da si imao neko iskustvo, pa da Fulbrightu bude logično da te prijavi za te univerzitete. Sandra će dobro. Moj stav je pak drugačiji. Ja mislim da su u Americi uobičajeno da se menjaju polje istraživanja, pa tako ima ljudi koji upisuju doktorat na društvenim naukama koji dolaze iz potpuno nekog drugog polja. Sad, kada je u pitanju Fulbright, važno je da ti u svom, kao pretpostavljam da je to letter of statement za master, da ti obrazlažeš zašto ti apliciraš i zašto. Ako ti hoćeš da promeniš svoju karijeru, recimo, ako ja želim
kao politikolog da idem na pravo, obrazlažem zašto. Potrebno mi je pravo, međunarodno pravo da bi bolje razumela određene fenomene kojima se bavim. To nije tako neka velika i drastična razlika. Suštinski, Fulbright je tu da podrži ljude koji znaju šta žele, a tvoje je da obrazložiš to šta želiš. I ako oni vide da to ima smisla, mislim da oni neće praviti problem to šta ti studiraš. Njihovo je da ti pomognu kao sponzori i da ti pomognu da u tom procesu uspeš, a tvoje je da obrazložiš zašto to. Naravno da je čudno, recimo, ako neko ide sa biologije na političke nauke, ali nije ni to čak toliko drastično, niti da se nikad ne dešava u Americi. A mislim da u oblasti društvenih nauka ovde se vrlo, da kažem, raznolikim putevima ide. Tako da ima ljudi prosto koji prelaze i sa, ne znam, umetničkih bachelora, znači sa tih osnovnih studija na, recimo, doktorat političkih nauka, bez da imaju master, koji bi možda na neki način pružio tranziciju, jer ovde nije neobično da se ide sa osnovnih studija direktno na doktorat. A kada je u pitanju master, što da ne, isto. Posebno ako si još uvek u toj sferi kao društvenih nauka, mislim da nema problem. A isto tako, nisam sigurna da li se slažem. Sad vidim da je neko iz američke ambasade se složio, pa ne znam ni da li smijem da repliciram, ali ja sam verovatno možda se misli na stipendije Vukašin koje je pomenuo američke vlade, to naravno sigurno ima smisla. Međutim, ako ste stipendijski nekih drugih fondacija u Srbiji, ja mislim da je to referenca dobra, jer to znači da ste bili prepoznati i od strane drugih stipendija, kao na primjer Ministarstva nauke ili recimo mi smo bili stipendijski Srpsko-američke fondacije Studenica ili recimo Dositeje. Mislim da je to dobar pokazatelj da ste bili dobar student, bar po tim nekim formalnim kriterijumima i u Srbiji. Sad naravno za druge programe vlade pretpostavljam da postoji ta zabrana, ali kada se aplicira na doktorat, to svakako ne ide na pun doktorat, to svakako ne ide preko Fulbrighta. Pošto vidim da niko još uvek se nije javio nakon ovih pitanja, dobili smo eto poruku, malo pre Sandra pomenula, ne znam da li, verovatno ste svi dobili, levo pročitaću. Fulbright daje prednost osobama koje nisu bili ranije stipendisti nekog drugog programa stipendije Sjedinjenih država, to ne znači da nećete dobiti. Vredi pokušati jer će uvek najbolji kandidati biti izabrani, tako da ranije stipendije nikada nisu problem. I evo potvrdila nam i Tijana iz ambasade da je Vukašin čovjek koji je napisao ove reči. Hteo sam sada da dam reč Savi Mitroviću. Savo, izvoli. Hvala Radomire. Evo ja bih da se u ime tima projekta zahvalim Anici i Sandri na zaista inspirativnom predavanju. Vidim da su i učesnici bili nadahnuti, da su postavili pitanja, da je unet neki duh optimizma u čitavu ovu konferenciju i nekako da ste poslali jednu poruku da je budućnost svetla, samo treba ići ka njoj i truditi se. Ono što sam samo želeo da vas zamolim, to je da, pošto sam dobio i neke poruke na društvenim mrežama, da ove prezentacije eventualno nam prosledite da bih ja mogao da pošaljem svim učesnicima. Bilo je tu puno ovih izlistanih programa, pogotovo u Sandrinoj prezentaciji, pa bi možda čisto bilo korisno da to imamo, ako to nije problem. Eto, i od mene još jedna velika zahvalnost za ovo predavanje i sve najbolje vam želim. Verujem da Sandra i Anice nije problem da dobijemo ove vaše prezentacije. Odlično, to ćete mi proslediti pa ćemo dalje dati ljudima. Evo, ja imamo još jedno pitanje. Novak Došen, izvoli Novače. Hvala puno, izvinite što upadam ovako na kraju. Ja sam takođe sa Pravnog fakulteta u Kragujevcu i skoro nisam dobio stipendiju za upgrade program na koji sam aplicirao, a prošao sam u finalni krug i onda baš se razočarao malo što se tiče tih studentskih razmena, ali aktivno se bavim politikom, ne u teoriji, već u praksi, i onda me zanima da li postoji neka stipendija za ljude koji žele da se bave politikom u Srbiji i koji planiraju tu neku političku karijeru da grade, ali da li postoji neka pomoć tako što bi studirali u Americi i konkretno za neki master program, jer ja i planiram da upišem master na Fakultetu političkih nauka, baš odnosi Srbije i Amerike, ali eto, čisto da pitam informativno. Hvala.
Ja mogu pošto je ipak moj Kragujevčanin postavio pitanje. To što su te odbili, to nije ništa loše. Naprotiv, možda je bolje da u tom trenutku nisi otišao, to ćeš shvatiti retroaktivna mudrost, što reče Anica kasnije. I mene su odbili, pa sam ipak na kraju dobila. Tako da svakako treba da probaš ponovo. Na onom slajdu, ja ću to poslati, dobro je da su se setili kolegi iz centra da zatraže. Zapravo ti možeš na master da apliciraš, nema nikakve veze što su te ranije odbili. Na master možeš da apliciraš kao što planiraš na FPN-u, probaj i Fulbright. Možda čak i nakon što završiš taj master na FPN-u, to je nije neobično da ljudi apliciraju nakon već jednog mastera u Srbiji. A sa druge strane ima i ovaj Herbert Humphrey program, nikad nisam tačno razumela kako se to čita, ali mislim da je on više za ljude koji planiraju da rade recimo ili koji rade već u tim javnim institucijama. Znam neke od kolega koji su radili u nekim ministarstvima da se prijavljivali jer je to program nekakvog profesionalnog usavršavanja. Ja ne znam mnogo detalja o tom programu, ali to se razlikuje, to nije master program, to je prosto jedan fellowship, profesionalni fellowship, tako bi ga ja nekako definisala. Međutim, ja bih ostala pri tome i probala ipak master, što da ne. Posebno ako se baviš srpsko-američkim odnosima, to mi deluje kao dobra ideja. Hvala puno na odgovor. Evo imamo još jedno pitanje, pošto smo već 25 do 7, evo probili smo polako termin. Daćemo priliku još Dušanu Grujiću da postavi pitanje, pa polako da odjeljujemo ovo predavanje. Izvoli Dušane. Hvala puno. Evo samo kratko, iskreno inicijalno nisam planirao ni da postavljam pitanje, pošto se nisam ni prijavio zbog ovog dijela konferencije, ali na kraju je stvarno bilo toliko inspirativno da prosto želim ja da se raspitam. Mislim, kao što ste i sve ostalo, tako ste mene inspirisali možda za ove programe. Pa tako, možda pre pitanje za Sandru, ali recimo u slučaju da smo mi već završili, na primjer, osnovne studije u Srbiji, a onda u inostranstvu, na primjer u Nemačkoj, uz pomoć neke, na primjer, nemačke fondacije, završili master studije, da li onda kasnije, mislim, pretpostavljam da možemo, ali to sad bih voleo da proverim, i pre svega za neki možda program na kom si ti, Sandra, znači ne master konkretno, nego kao, razumio sam da ti nisi na PhD-u, ali u stvari neki vid razmene, da li povezano možda sa Srbijom ili ne uz doktorske studije, pa samo ako možeš malo o tome. Pa mislim da ti je definitivno prednost što si završio master u inostranstvu, jer opet se možda nemački univerziteti bolje vrednuje, ne znam tačno na kome si, ali definitivno je to prednost, jer to znači da si već studirao na stranom jeziku i to te automatski oslobađa, bar koliko znam za većinu univerziteta, obaveze polaganja, čini mi se TOEFL-a, ako si diplomirao na programu koji je bio na engleskom. Sa druge strane, ako bi aplicirao za pun PhD program, jer ja, pored toga što sam sad na Kolumbiji na toj razmeni, imala sam iskustvo prijema i na pun doktorat, u Americi mislim da bi ti to bilo sjajno, posebno ako te zanima akademija. A ako planiraš pak da upisuješ doktorat u Srbiji, onda ti recimo ovaj Fulbright non-degree program na kome sam ja, kao razmena, ne bi bio loš, ali zašto da ne probaš i pun doktorat na nekom od američkih univerziteta, dobre su ponude i jeste velika konkurencija, ali nije nemoguće upasti. U redu, hvala puno na odgovoru. Pa dobro, ako smo postavili sva pitanja, vidim da nema više ni jedno. Ništa, htio bih da polako odjavimo ovo naše današnje predavanje. Pre svega se zahvalim još jednom Sandri i Anici evo, čuli ste i sami od samih učesnika na inspirativnom predavanju, tačno sam znao da će biti tako. Tako da hvala vam još jednom na tome što ste podelili vaša saznanja sa nama i ostalim učesnicima, eto, da kažem prosto da zaprate ove dve devojke, da prate njihov rad i eto, ostavit ćemo biće i kontakata, pa možete da im se javite za bilo kakav dodatni savjet. Naše sledeće, sad je 20 do 7, znači imamo još 20 minuta, tačnije još 15, pošto treba da se uključite kasnije, uđite na naredni link, čeka nas predavanje profesora Jeffreya Picka sa Clemson univerziteta, pa se vidimo ubrzo za 15 minuta. Sandra, Anice, hvala još jednom puno i sve najbolje dalje karijeri. Hvala vama, hvala tebi Radomire na pozivu. Također, mene puno hvala i svima podrška da spreme i apliciraju za sve što smatraju da treba i želim vam uspešan rad u konferenciji.
Hvala puno, devojke. Ljudi, vidimo se uskoro. Prijatno.